I opet je duola, naša leva strana, ej. Gega po navici ide, sve vuče u sredinu. Da, da, da. Razumem. Znaš kako je to duval? Mare igra na Filipovo mesto. Da, da, zadnji. Ona dirala za leto. Jesu svi tu? Kaura je tu. Dobro je. Filja igra. Cele, pusti je. Razumem. Bravo, Stefan. Znači, ja da mislije da ide u aut. Ne razumem, pa žabica, kiša pada. Ja sam došao bio skroz od Dada Mola, u stvari, još gore, bez kiša, bez iče. Pa da, nije padalo. Mislim, nije tako padalo. Kako je krenulo potivo. Kada še govorim, 4. minutu. I tako su sve nadmoćni ovi bili. Prvo polovo. Šta vam je, bre, jebo vas, Bog? Evo da ne znaš da kiša pa.
Digni glavu, digni glavu. Da, ona sitna. Ajde uzmite jednu loptu.
šutnjama i ga srušiti još tu jedno. Dobro je, Gala. Isprati ga, bre. To može je. Vidi, gdje ga Beka igra, čovječ? Pogledaj. Da. A gdje onaj mali, onaj... Povredio se. Strepićem, ono. U velikom selu. Paja. Paja, da. Da, ja mislim. Ali, Mišić. Pa kako, bre? Gledaj desno, gledaj gdje stoji Bek. Pogledaj gdje Bek stoji. I Neca i Bek stoje bez veze. Nijedan i drugi ne isprati. Halo bre, pa duva bre na ovoj strani bre ljudi. Pilja igra veznog. Molim? Pilja igra veznog. Lopta, ne mogu centrati. Ne, a ne baš to tim dugačkim loptama je to. Ne može. Pogotovo na ovom terenu, ako padne skliznuće. Teško kontroliš. Ma da. Pogledaj. Gledaj uopšte ovog čovjeka, devetku u kojem se muva iza leđa. Sam ja normalan, bre. Nije, ne, uopšte nije. Что играет тут?
Maretov igrač. A to je Maretov igrač, to nije Galin igrač. Nema sredina, bre. Sredina šuplja, bre. Pa. Vide se na snimku, kaže Vaš Sević. Šta? Rupa između Galića i Kalinića. Pa i... Ima sredina, da. Samo ako mu nogu baš, da, inače, ako padne na zemlju, nema ništa. Bravo, Kaura, bravo! Pa. Zato što su ovi naši vikali ruke. Zato je svira. Da nisu vikali, ne bi svira. Yeah.
šta Vuja igra, šta će na polovini, svojoj polovini Vuja? Cvela otišao napred, a Vuja pozadu. Ne može, ta ljudi kakav lakat bre, sudija jesi slep jebote, lakat. Desne strane gde je treba da bude, na njega bi šlo lopta. A on se nabio pored Maksa u sredinu. Da sam ja lud. Poglavlje, dva čoveka. Gledaj sad kic. Bravo ste. Gledaj pre Niko. Pa ne, ovaj Amerikanac stoji i gleda šta se dešava. Thank you.
Stefane. Sudija, bre, jebo te, bog te jebo. Halo, majmune! Ti materina. Jocko. Povuko ga. Povuko ga. Četvorica pre u 16 metara. Šta očekuj? To moraš da trekneš kao da te ubo nožem i onda onda svi vedi. Stefane, beži na gol, Stefane. Stefane, bre! Beži na gol. Pa idi, bavljen, šutni u gol, jebote. Ajde, hoćeš li izvesti?
Da, a korner? Nije aut. Korner je rekao, nije aut. Bila izašla. Ne, nije bila. Pa izašla. Pa signalizirao odmah. Odmah je signalizirao. Mislim se da je faul svirao. A nije, vidiš. Ajde ga već. Ajde, Vujice. Neško je to mokro. Šta radir, bre? Šta je pimpluješ glavom? Šta je on svira? Šta je sad svira? Šta je sad svira? Šta je svira sad? Ušte faul nije bio. Debilu, bre, sudija, bre. Debilu. Čekao je da primi loptu. Da. Dobro, to je jeste po pravilu. Offside se ne naša. Da, da. Ne pi. Daj mu odmah, pa daj mu loptu! Za. Ajde, mali, uđi. Stane, da ljulj, razume, prebaci na desnu, šupa. Aj jebote, hoćeš li stati više, pičko. Jebote. Sve jače i jače, mjesto da stane, ono sve jače i jače. Htjela i ona da dođe, kao da nije kiša i ona bi došla. Frigidno, ceo dan. Kažu za vikend 30. Da, da. Pa već sutra oko 20, onda
onda petak, subotu. Daj bre, ne zajebavaj se s tom loptom, brate, mili. Pa ne glupiraj se, brate, mili. Nemoj bre mi trenira živce, bre jebo, bre čoveče. Bre.
3-4 komada. A nijednu šansu ne smijemo. Nije. Šut na gol. Da. Ti ću dati centarču, koji prije je atomska bomba lopa. Daj Mare tu bre, dodaj Mare. Evo ga. Eto vidiš. Alo, ko dobar dan, svi stoje i gledaju. To je zadnji minut. Ovo je evo 45. minut, a 3 minute je produžio. Produži 3 minute. Prvo što je lopta putovala, baš putovala.